I veliki prosto svima mojim istradira, gledajte, novu epizodu Minecraft Hungry Gamesa. Danas je tu s nama i Relja. Kukuriku! Dobar dan, ljudi! Da, ljudi, igramo naravno na Minepaxu, tako da, hajde da počnemo. Ok, ljudi, znači, evo, ušli smo u lobby. I šta je fora? Da, fora je to što je ovo nova mapa, da, Primal se zove. I nisam igrao sad na njoj, ne znam da li je Relja igrao. Nikad u životu. Tako da idemo da lutamo spawn, da uzmemo nešto možemo, pa idemo dalje. Imam maši ljudi. Ok, da imam da loadim nešto, dobro, imam weapon ako ti nemaš. Tu smo, imam. Uuu, legnings! Najjači smo! Oh my god, zašto mi optifem ina c, wow. Leggings imam ja sad. Uuu, da ima chest, da evo ga neki chest. Ti treba? Šta je ovo, what the fuck? Nešto, imam stun sword, da ti imaš. Imam ja stun sword. Aha, džabe. Hajde, u kulje što je napokon došla neka nova mapa, bre. Da, posle jednom godinu dana. Čekaj, treba ti chest. Čekaj samo, jesu da si išao dole? Ja se penjem ovdje gore, ima evo chest neki. Realno ovdje ima na svakom čošku chest, što ono, mislim, nije toliko loše. A, da. Gdje si ti sad, ti si gore baš tišao? Gore se penjem samo. Ok, evo ga neki lik pao, op. A, neki lik je pao. Dođe, dođe, dođe. Oh my god. Gdje si ti, bre? Brate, ja ne znam, ja pratim slajbove. Daj, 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 mrte sam. Fuck. Nisi, tu je Relja. Ne mogu, nemam pola srca. Su tu bili? A jok. Valjet ćemo. E, imam ovdje čest, ajde ti idi tamo, ja ću ovdje. Da barim nešto. Aha, ja ću se divno, idemo, gdje ćemo, iza nas, ajde iza nas. Nemam pojma, ajde može. Nemam pojma, gdje ćemo. Pičimo, Relja. Jedan golden legging za nas obojicu. Oooo, oooo, ajde, ajde, oooo, ekstra. Viš kakav spawn? Evo, ovo je moje, ovo je tvoje. Drži, evo, drži sword ako imaš. E da, evo tebi dajmo da ako nađeš. O, dobro, nema se. Da nađemo. Ljudi, kakav... Nema šanse drugi na... Ajme ima vuda. Evo, ovo je neka kao village neki ovde. To se uvek nađe samo na početku jedan i više ništa. Pa da. A šta s jednim, da napravim lopatu, bret? Ja jedan premu lopatu. Lopata challenge, šaj se, neboj se. Ne možem da vidimo ovako kamo je s lopata. Pa to jest. A vidi kako ovdje malo chestova ima. Ono, ono nema, ono da ne tamo cave je pun, evo tu imaš chest. Evo ti treba chestpot neki. Eee, da enchantujem. O, nemam neki dobar sword, imam samo X. Imaš ton sword možda? E, imam da ti, ako imaš, ovaj, imam dva iron, ako ti imaš onaj stick. Nemam stick, fuck. Ej, lik, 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 lik. Vidi, vidi, beži, beži, beži iza! Gde si? Levo, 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 kreći ga. Beži. To. To je to. Dobre. Dobre, ubili smo lika. Bravo, brother. O, a meni inventor nije još kako ne organizujem. Čekaj malo da respordim. Ajde, organizuj malo. Čovjek, ovaj lik izgleda nema timera. A ima, ali ko se dema. Ili mu je crko, crko, crko. Možda ima... Ej, kuleva, ej, tu ti je border, pazi. Ej, vidi gore što ima. Zada se popnemo gore. A, border nas građe. A ne, opet se lazimo dole, evo vidi, opet se laziš dole. Lol. E, tako smo samo obišli krug, ljudi, da istražimo mapu. Nova je, mi se baš ne snalazimo, ali... Da. Dobro je. E, ajde, bojimo u belu kapicu, stara fora za iron kapu. Čekaj, samo da imamo ovdje, evo da imamo ga još jedan chest. Nego lik tamo, ajde imamo njega. Vidi, vidi, vidi ga. A pusti, u, dvojica timeri su. Dođi kao choke point imamo ovdje odavde. A da im damo... Znači neki food nešto. O, oni će da nas bacu. E, imamo evo ti ovaj. Gde si? Ajmo, bar se. Bar ova dva imaj. Otišli su oni, ajde idemo njih. E, eno su ugovore čak. Sad ćemo njih. Fak, samo da potrebno. E, a ne, ajde idemo... Ovim putem, neću da kružim ko oni, oni ko Kišo, ko Kragujevac. Možda oni... Oni idu na supply, da, da, da. U, evo ga, evo ga. Idemo, idemo, evo ga, hoći ti ovog. Beži da se. Ovaj gotov, ovaj gotov, Miću. U vodu, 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 pusti me, pusti me, pusti me, rod, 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 rod. Ne, ovo, rod, gdje on? Shit, otišao na drugu stranu. Ne, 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 ne. Ne, čekaj, dođi ti ka meni. Dobre, ljudi, baš i... Pensi ti gore, pensi ti gore, pensi ti gore. On je skoro gotov, mora da ga juri, moram. Mora da ga juri. Imaš mnogo jake likove tamo. Nema, nema, nema jakih likova, samo ovo juri. Veri mi. Ovo se zove Hunger Games, treba ti samo hrana i pobedio si to ti. Ajde, ajde, pa prstrči, govno jedno. Ja nemam nijedan sword normalno da dajem kritiku, oh my god, evo ga, border. Gotov je!
Ja, on ima, ima rod izgleda. Ne, imam ja rod. Ima i on učinu se. Nema njegovog roda, bato ništa, gotov je on. On je dreto borde, vidi ga. Upusti ga, bejo, dječi. Oh my god, ne. Sad su sprdno malo. Nema on de, bato, nema, on crko tu, pusti ga. Samo ti izađi. Ja te izađem, pusti ti njega. Pa on tu ostaje, bato, nema kod njega leba. Crko si ti, baki moj. Oh my, šta uradi? To. Uzmi stari, beži. Ne, fuck. Fuck. Ne. Fuck. Pensi ovdje. Oh, ja sam izvuk. Nisam. Ajde, samo beži. Šta je ovo bilo? Dosta stvari, brother. Jem ja isto. Eee, to je čuranja. Ma sam ovo za... Ej, imam sto sword. Fuck yeah. Imam stick. To može kratko mi jarim sword, drži stick. Pa imam ja dva stika. E, nisam vidio. Ajmo da nađemo... Ej, ko srta dama? Uuu, zezno sam se. Uuu, bre, brother. Ovi su mnogo jaki. Ovi su pokupio supply, sigurno. Da, to su ti jeste, pa mi smo ubili one likove. One, ono tvoje. Jem sad fooda dosta. Vidi, border samo što nas nije rokao. Vidi kako przo ide. Eno su, pogledaj ih. Gde su? Si lud. Gde su? Brother, gde su? Pogledaj ih. Gde su? Ej bre, ti vidiš na drugoj strani. Skidi ih ovako. Pa gde ideš sam uvijek, jao? Pa šta mu uradi, brother, ti me boosto. Mislim ti ja boosto. Odozdo ih lupaj, odozdo. Odozdo lupaj, evo gotova ženska. Gotova ženska, ej. A gotov sam i ja, evo. A, ubiše me. O ne, fuck. Brother. Ja, 4 srca. Nemaš stupicu? Nemam ništa. Kako nemaš? O, šta mi uradi pola srce? Te pa vratilo te. Roš! I da ljudi, to je bilo to do epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ja smo da je bila kratka i da nismo pobedili ovu zadnju partiju. Ali mapa je nova, tako da još se praksam u njoj. I ništa, nadam se da vam se svidjela ova epizoda. Postavite ranjen kanal obavezno. Naravno. I vidimo se u nekoj onarni. Pozdrav! Pozdrav!